Pohlepni Kasim. Nasradinov komšija Kasim bio je opak čovek sa velikim, gustim brkovima, koji je znao za Nasradinove finansijske probleme. Mislio je da može da iskoristi situaciju. Kako si, Nasradine? Dobro sam. Čujem da imaš poteškoće i da hoćeš da prodaš rodnu kuću. Da, Kasime. Trenutno prolazim kroz loš finansijski period. Ne brini, ja samo hoću da ti pomognem. Kupit ću kuću od tebe, iako nemam nikakvu korist od toga. Kasim je ponudio nisku cenu. Nasradin hodža delovao je presrećno i izvukao malo parče papira iz džepa iz nabora na odeći. Bog te blagoslovio dugovečnim životom i zdravim potomstvom zbog ovog velikodušnog gesta. Kuća će biti tvoja čim se pobrinemo o ovoj tački u ugovoru. Kojoj tački? U pitanju je sitnica. Ovu kuću je sagradio moj otac. On je bio veliki čovek. To je u redu. I vidiš, ovde na zidu u dnevnoj sobi ima mali ekser koji štrči. Moj otac nikad nije stigao da ga zakuca do kraja. Dobio je infarkt i umro. Pokoj mu duši. Zato je moja želja da zadržim vlasništvo nad tim ekserom i radim šta mi se prohte s njim. Kasim je delovao zamišljeno. Nije mogao da razume šta je hodža govorio. Dogovorit ću se sa ženom pre potpisivanja, ali ću kupiti kuću jer stvarno želim da ti pomognem. I tako Kasim dođe do kuće. Njegova žena bila je zauzeta u kuhinji. Kasim joj sve objasni. Ja sam njemu ponudio da kupi kuću i onda je on rekao meni da želi da zadrži ekser. Ja nisam znao šta da znači taj ekser. Ja sam došao sada da se posavjetujem sa tobom zato što ja ne znam šta on hoće sa tim ekserom. Zašto želi da zadrži ekser? Šta to uopšte znači? Samo želi da zadrži i poštuje ekser s vremena na vreme. Ja mislim da je to sve. Ili je on lud, ili si ti lud zato što slušaš njegove gluposti. Možda, ali mi ćemo kupiti kuću za polovinu njene vrednosti. U čemu je onda problem ako želi da zadrži jedan mali ekser? Radi šta god želiš, ne zamaraj me. Kasimova žena je najzad odustala. Ugovor je potpisan i Nasradin hodža se iselio iz kuće. I tako je prošlo mesec dana.
Jedne večeri čuli su kucanje na vratima. Nasradin je stajao ispred njih. Kasim nije bio srećan što vidi hodžu, ali se pretvarao da ga je očekivao. O, hodžo, gde si nestao? Raspitivali smo se, tražili te. Došao sam da se divim svom ekseru. Molim te, uđi. Hodža je skromno koračao iza čoveka, poklonio se ispred eksera i na njega stavio svoj šešir. Šta to radiš? To je moj šešir. Da, ali ga ne možeš ostaviti u mojoj kući. Naravno da mogu. Ostavljam ga na svom ekseru. Hodža je napustio kuću. Kasim je bio iznerviran i nije imao odgovor na ovo. Prošle su 2 nedelje pre nego što je Nasradin hodža ponovo došao u posetu. O, dobro jutro, hodžo. Pretpostavljam da si došao da uzmeš natrag svoj šešir. O ne, moj dragi prijatelju, došao sam da se divim svom ekseru. Hodža se ponovo pokloni ekseru i nakon što mu se divio, okačio je i šal uz šešir i okrenuo se da pođe. Kasim zavrnu kraj svog brka i zalupi vratima. Nedelju dana kasnije, Nasradin hodža vrati se i ponovo se pokloni ekseru. Pre nego što je pošao nazad, skinu sa sebe i kaput i zakači ga na ekser sa svojim šeširom i šalom. Kasimova žena je pobesnela. Pogledaj šta je sad uradio. Iskorišćava našu dobrotu. Ne, on iskorišćava tvoju slabost. Znala sam da će ovo da se desi. Ali šta mi tu možemo? Dogovorili smo se da sa ekserom može da radi šta hoće. Ekser je sada natrpan, više ništa na njega ni ne može da okači. Sutradan se hodža ponovo pojavi. Kasim pokuša da mu zalupi vrata pred nosem, ali Nasradin već zavuče svoje stopalo unutra. O Bože, ponovo ti! Nadam se da je ovo poslednji put. Moguće. Nasradin se kao po običaju nevino osmehivao. Ušao je vukući za sobom telo krave, sa namerom da je okači o ekser. Ti čoveče, šta ti zamišljaš, ko si? Izlazi iz moje kuće. Hodžo, sad si prevršio svaku meru. Izađi i nosi tu kravu. Ali potpisao si ugovor. To ćemo tek da vidimo. Hajde da zatražimo odluku veća staraca. Nasradin ostavi kravu u kući i ode, izgledajući nedužno. Uskoro, čim je veće svih mudrih ljudi iz sela bilo sazvano i čim je Kasim objasnio situaciju, ja sam hteo da kupim kuću od njega, hteo sam da čoveku učinim. Ja sam to uradio, pošteno sam je platio, dao sam mu novac, a on je samo rekao da želi da zadrži taj jedan ekser. Hodža je veoma pohlepan, zaslužio je najstrožu kaznu. hodža je jednostavno samo pokazao ugovor, bez jedne reči u svoju odbranu. Hodža je u potpunoj slobodi da sa svojim ekserom radi šta god mu je volja. Nema ničega u ugovoru što može ograničiti način na koji on postupa sa ekserom. Stoga se ovaj slučaj odbacuje. Kasim dotrča do hodže.
Hodžo, molim te, pomozi mi. Ne želim tvoju kuću. Molim te, uzmi je nazad. Niko neće hteti da kupi kuću sa ovakvim ugovorom. Kasime, malo pre si rekao da zaslužujem najstrožu kaznu jer sam pohlepan. Da li sam te dobro razumeo? Hodžo, i ja sam bio pohlepan. Pokušao sam da te prevarim, ali naučio si me lekciju. Ne mogu da spavam mirno. Molim te, pomozi mi. Kasime, platit ću polovinu iznosa koji sam dobio od tebe. To je moja najbolja ponuda. Hodžo, molim te, plati koliko god želiš da platiš. Kasim je dobio pare od Hodže. Hodža je ponovo mogao da uživa u svojoj kući i svom ekseru, pošto je zaradio dobranu svotu.